Zdravo ljudi, danas ću po prvi put peći jaje kod Stefana. Možemo da krenimo. Ja sam stavio masti da se otopi malo. Saškat ću minut dva da malo dođe se. Gdje žumajnice? Gdje žumajnice? A, ovo je iz jednog jajta, gdje je iz drugog jajta? Ne, tu ostalo, jel? Kako će ovo ispasti, ja ne znam. A miješaj malo da se skupi. Da možeš da te vrneš. Gledajte, ne, nije to to. Na koliko spajač? Na nula. Na? Nula. Na nulu? Koliko već ne znam. Pa trebaš to kaškom da rintaš, prevrneš na kraj. Ne se neće ispaći. Pa sad trebaš da prevrneš to. Da ste i treba još tako ostati. Ja mislim da je ovo jaje propalo. Ne od ovoga ništa, ovo je samo ovo jaje. Može sam da završi ovdje, ljudi. Evo ovdje. Samo tu možda završi, znači ovo je sve tu prazno. Moram tu posebnu kesu da ubacim. Znači sam stavio tu pored smeća, vidite. Inače mala mi kanca, kao što vidite, puna je. I to je to. To ovo jaje će završiti ovdje. Poslije, ali čekao sam da će ispeče jaje. Lako hoćeš možda ti jest. Da probaš moje jaje. Ne može, ajde. Sada peče, a? Aj. Pa peče još malo. Ne. Pa što prije se ispeče.
Gledat se ljudima što mi smo snimali ova dva dana. Klip. Obaveze. Obaveze. Eto li čuste zašto nismo snimali dva dana klip. Obaveze. I obaveze, mi moramo odmoriti malo. Nedelja je danas. Može premoniti, aj, može, a? Može, aj, može, jel. Kad tu dojest, nije ništa, a? Tek poče. Tek poče. Nisam palio ovu, kak se zove. Ringu? Sam palio ringu, zato nisam. Ma, ja ispadne. Te stav so. Stavio. Co ide poslu? Kao što čujete, jaje već se peče. Ali, ja ću ga, kak se kaže, ono, dekustirat, probat. Da vidimo kako je to jaje. Ne moj ti taj sok iz Boga, ti ispaće pola. Gledaj to ljudi, što je ostalo kada je puhnuo jaje. Gledaj to. To je to, nema šta. Izgleda da ipak neće ovo jaje završiti tu. Mislim sam od početka da bi trebalo tu da završi jaja, ali izgleda da je dobro. Samo borba. Sad je borba ovdje oko prevrtanja jaja. Njegove. Dobro. Jesi to prevrne ovo malo ovdje? Sad smanj na nul sastav. Sad smanj. Skroz, izgazi ga. Ne. Izgazi ga skroz. Ne, to će, to će, ba ispeći, izgazi skroz ringu, bolan. Ne, neće ispeći. Hoće da bude... A bit će, izgazi ringu. Ne treba, ne mogu. Ništa ringa. Tako, izgazi će, tako. E, sad ću da dekustiramo, kao što bi rekao, jaje. Pa to je to, opet treba da baci na tajnje. To je to, a? Ne, nisam te baci na tu, tu taj kurac, tau, da baci samo. E, to je to bilo, znači sad ću da, kao što bi sako da probam, da dekustiram. I eto. Jo ljudi, znači, Đorđe ispekao jaje, sad ću kao prijatelj njegov da probam njegovo jaje kako ispekao. I ocijeni. I ocijenit ću, naravno, ocijenit ću dati da probamo jaje. Ma, mislio se, misli, ja prepostav, ja nisam još ni probao, ali prepostav da ja vidim puno soli. Mam cię.
prespao. Nije majkem, nije da lažim. Ove stvarno je da nije da ga ložim, kao što bi se reklo. Jer stvarno je dobio sve koje jeste da je malo sagodno, kao što možete vidite ovu stranu. Ovu stranu i ovu malo iza stranu. Nije to da ste gorulate, tako. Ali, dobro je ispalo. E, to je to, znači dajem ocenu 4.5. Da, 4.5 ocenu, da mogu dati 5, zato što na početku sam mislim da neće da bi ispasti jaje. Ovaj, opet kažem, mi da ga ložim. Izvinjavam se, mislim da snimam ova dva.